Inspektor je video šipku i kanap. Svaka čast, upadajte. Uhvatit ćemo ga, pućkao je Edward. James se smejao. Kakva šala, kikotao se za sebe. Tada je shvatio da nema vozača. Šta da radim? Ne mogu da se zaustavim. U pomoć! Stižemo, vikao je Edward. Edward je dahtao punom parom. Konačno je sustigao Jamesa. Polako, Edwarde, rekao mu je vozač. Inspektor je stao na Edwardov prednji deo, držeći na šipci omču napravljenu od kanapa. Pokušao je da je nabaci na Jamesov odbojnik. Lokomotive su se ljuljale i trzale. Konačno! Imam ga! Povikao je. Čvrsto je stegao omču. Polako su kočili. Edwardov vozač je usporio lokomotivu, a Jamesov ložač je prešao i preuzeo kontrolu. Starog vožđe je ipak uspelo da te spase, kikotao se Edward. Izvini, šaputao je James. Hvala ti. Bio si izvrstan, Edwarde. Hvala, odgovorio je Edward. Lokomotive su jedna pored druge ušle u stanicu. Debeli kontrolor ih je čekao. Svaka čast, rekao je. Jamese, možeš da se odmoriš, a posle toga preuzmi svoj voz. Ponosan sam na tebe, Edwarde. Otići ćeš u radionicu da ti zamene istrošene delove. Hvala, gospodine, rekao je Edward. Prijaće mi da ne klepećem.